Zdravo svima i dobrodošli u video sa temom zdravijih izbora hrane u narednom periodu. I odmah da kažem na samom početku, razlog zašto snimam ovaj video jeste delom da bih motivisala i vas i pomogla vama ukoliko ste na tom putu da želite da napravite malo zdravije izbore, posebno sada do nove godine, ali i da bih sebe držala odgovornom, jer to do koje mere je meni to teško, vi ne možete ni da zamislite, odnosno možda ćete videti mnogo bolje u nastavku videa, odnosno sigurno ću vam ispričati malo više u nastavku videa. I prosto sam pomislila da ukoliko budem delila to sa vama, možda nekog od vas inspirišem da uradi istu stvar, a ujedno i sebe održim motivisanom da sa tim nastavim u narednom periodu, makar recimo negde tamo do par dana pred novu godinu, kada će neminovno biti nekih uskakanja s različitih strana. Ono što ja radim u tom periodu kada shvatim da je došlo krajnje vreme da se pozabavim tom temom, uglavnom kako primetim da ustajem jako umorna, da prosto se osjećam loše, tromo, teško, da je vreme za neku promenu i tada primenjujem nešto što ja volim da nazovem detoks, ali ne može se baš nazvati detoks iz prostog razloga što ja nisam toliko rigorozna i nekako ja lično verujem da je detoks različit za svakoga. Ukoliko ste od onih koji su prethodnih nedelja jeli uglavnom fast food, loše stvari, grickalice, pili dosta i slatkih pića i alkohola, vama će biti detoks ako jedete salatu sa mesom i neku vrstu integralnog keksa, ali ukoliko se inače hranite jako, jako zdravo, detoks mora biti znatno rigorozniji. Ja to zovem nekom mojom detoks varijantom, reći ću vam šta podrazumeva, ali na samom početku želim da kažem da nisam lekar, nisam nutricionista, sve što od mene budete čuli je isključivo moje lično iskustvo sa ciljem da vas podstaknem da uradite ono što vašem telu i vašem organizmu prija, a ukoliko imate neku bolest, stanje ili nešto, svakako obavezno konsultujte stručnjaka. Ono što podrazumeva to što ja radim kada se desi situacija kao sada, da se ne osjećam prosto lepo, da se osjećam umorno, da mi je potrebna promjena, jeste da prvo odem u jednu zaista kvalitetnu zdravu nabavku svih namirnica koje su mi potrebne, a onda narednih dana, nedelja, da ishranu baziram na voću, povrću, zrnjavlju različitom, na maloj količini mesa i ribe, ali na drugačiji način spremne, da na malo manjem sadržaju ugljenih hidrata, ako se ne računa ono koje dolazi iz voća i nekog dela povrća, ali prosto i najnormalnije konzumiranje recimo nekog barenog krompira ili barene riže. Dakle, ono što ja primenjam u ovom periodu, to nije dijeta i nije nešto što je prevashodno za mršavljenje, iako uvek i malo mršavljenja dođe kao posljedica, već je nešto što učini da se organizam osjeća lakšim, da se hrana lakše stvarija, da se vi osjećate bolje. Dakle, ishrana mi se bazira na voću, povrću, zrnevlju uglavnom u tom periodu i ono što ne jedem u tom periodu jesu mlečni proizvodi, koje volim najviše na svetu, zatim gluten, odnosno bilo šta što sadrži gluten, i trudim se da ne jedem slatkiše, iako nisam tragično rigorozna oko toga. Dakle, može se desiti neki integralni keks, prosto trudim se da u tom periodu ne maltretiram sebe, ali da u najvećoj meri biram one stvari koje su za moj organizam pametne. Također znam šta ćete me pitati, šta u tom periodu pijem. Pijem vodu, pijem limunadu, pijem biljne čajeve sa limunom, sa dodatkom sveže nane, i pijem kafu. Da, najnormalnije pijem kafu, ja pijem kafu bez šećera i bez mlijeka, pijem crnu kuvanu kafu i pijem jednu ujutru i eventualno jednu popodne, tako da trudim se u tom periodu da se ograničim, ali kao što kažem, ne maltretiram sebe, već radim to potpuno tako da mi prija. Ono što sam ja vama već snimila, a objasnit ću vam zašto ovaj video ne ide redom nakon što to pogledate i verovatno će se dosta vas prepoznati, jeste odlazak u shopping i neke moje preporuke i savjeti kada je shopping u pitanju. Meni je to inače najslabija karika i najteže mi je da to uradim, zato što me uvek jako mrzi i jedina mi je motivacija sada bila što se Lidl otvorio i što nisam bila u toj radnji kod nas i bila sam u fazonu, ok, sad ili nikad idem u shopping i da vidim novu radnju 2 u 1, i to je to. Tako da gledajte neke savjete koje sam vam spremila, a onda vam pričam ostatak. Prvo pravilo detoks shoppinga je da dođete apsolutno siti. Zašto? Zbog ovakvih stvari, jer ima svašta nešto od slatkiša i da vas ne bi mamilo i izazivalo, bolje dođete potpuno siti. A da, naravno, i zbog ovoga, pošto trenutno se u ovaj detoks video ne uklapa ovo, iako se inače uklapa u svako nedeljno jutro, na primjer.
ono što mi treba je upravo ova sekcija sa voćem, povrćem, raznim zamrznutim stvarima i onda nakon toga nešto što je još onako zdravo, ali sve ću to snimiti, šargarepice za smuti. Ono što uvek uzimam kada je u pitanju detoks jeste avokado i iz dva razloga. Prvi je što ga možete staviti u smuti, to ću vam sve pokazati. Drugi je zato što ja koristim njega i na tost hlebu i sa kuvanim jajetom, kako god, znači nekoliko različitih kombinacija ili kao deo paštete sa tunjevinom. Ono što sam ja čula kao savjet kako odabrati idealan avokado jeste da uzmete avokado, pipnite da li je mnogo čvrst ili previše meka, ne treba bude ni jedno ni drugo. I kažu da je trik da se pomeri ova kapica, odnosno ova peteljkica mala, i kada tu malu peteljkicu pomerite, on treba da bude onako zrela zelena boja. Ako je previše brown, tada je prezreo, ako je previše svetlo zelen, tada je još uvek zelen. Inače, trik da brže sazri avokado jeste da ga stavite ispod banana i bukvalno do ujutru omekša i već se vidi razlika. Avokado je poprilično povoljan, budući da košta 99,99, znači 100 dinara komad. Ja dosta više platim nekada i na pijaci, mada se jako, jako redko nađe. I mango 179,99, ušto bih volila kad bi bio već iseckan, ali mogla bih dozem jedan mango za sokić jer on dodatno zasladi sve, a čini mi se da je još bolji od banane. Uzela sam jedan ananas i grožđe ću uzeti samo malo, možda jedan grozdić, pošto mu nije vreme, ali je poprilično lepo. Odmah ću da kažem ono što me oduševilo u Lidlu, nisu akcije samo, nego činjenica da ništa ne morate merite sami, nego vam sve mere na kasi. A ja sam tako lenja da merim kad dođem sama da sam sad vrisnula od radosti. Inače, kažu da kada jedete nešto treba da ima tri boje povrća, odnosno kada jedete salatu da bi bilo idealno da ima tri boje, zato što na taj način ste sigurni da ćete imati sve vitamine koji su potrebni, tako da evo tri boje paprike ako ništa drugo za neku svežu salatu. No, bez čega ne mogu da zamislim bukvalno ni jedan detoks sokić, jeste inače detoks period, jer su ove crvene bobice pune antioksidanata, stvarno daju divan ukus i boju svakom piću koje napravite. Ima ovaj smrznuto voće šumski miks, ima 750 grama, a cena mu je baš neverovatno dobra, 339 dinara. Zatim smrznute jagode i ove kao višnje. Jo, to nisam vidjela do sada. Ekstra. Mislim da ću od svega uzeti po jedno. E, ovome sam se sad toliko obradovala, ljudi moji, da vi ne možete verujete. Ovo je onaj slatki krompir batat koji se koristi u 1001 varijanti. Ono kako ga ja volim jeste da se ispeče na štapiće i da se pospe samo sa solju i da se na taj način jede onako regularno u salatu. Možete napraviti pire od njega ili bilo kako drugačije. Ukus je nešto između krompira i bundeve i bukvalno je prelepo. Ovo je inače jedan hit. Jedna spravica koja je sjajna. Sad gospodin jedan seče hleb i bukvalno stavite tu hleb koji želite kupite i mašina vam ga iseče na parčiće i tako ga spakujete. Sjajna stvar. I to bi bilo to. Znači, voće, povrće, obično i zamrznuto, kikiriki puter, jaja, ništa mlečno i malo ovih ovakvih zezalica zdravih. Ok, napravila sam doručak. Ovde unutra se nalaze jedan mali kivi, jedna mala jabuka, jedna manja šargarepa, dva koluta onog ananasa i jedna šaka malina, sve izblendano i ovako u čaši, to ću popiti, to će biti moj doručak. Ali pre nego što vam ispričam moje opcije za doručak, želim samo da vam kažem zašto video ide ovako. Dakle, ja sam onaj deo u kupovini snimila pre neki dan i mislila da ću od tog momenta ja krenuti da vam snimam sve obroke koje jedem ujutru, uveče, nekoliko dana, da snimam neke ideje za piće i tako dalje. Međutim, mi smo nakon toga slavili slavu i ja sam shvatila da je moj detoks propao. Jer sam ja jela malo sarmu, malo kolače, malo rusku salatu i tako dalje. Tako da sam shvatila
da je bolje da vam to iskreno kažem, mogla sam da možda snimim nekako drugačije, ali sam shvatila da je bolje da vam iskreno kažem, iz prostog razloga što verujem da mnogi od nas, kada kažu, e, bit ćemo na detoksu ili sad ćemo nešto promeniti iskreno ovako onako, da nam se nameste neke male zamkice i da im pokleknemo. Prosto to se dešava i meni, zato sam na početku rekla, mi je jako, jako teško kada kažem, ok, sad ću biti na dijeti. Međutim, ubacila sam ovaj vodič mali mini za kupovinu, kako sam ja to uradila, hvala Bogu, ništa mi se nije da kažem onako ostarilo, kako se to kaže za voće, da je svisnulo to voće, nije ništa, sve mi je tu, tako da sad samo nastavljam tako kako jeste i danas vam snijam doručak, ručak i večeru, sve što ću jesti komplet kako jeste. Ono što su moje ideje za doručak, znači videli ste sad ovu jednu, neću snimati narednih dana, ja želim da mi se svi danas pridružite i da vam pustim ovaj video večeras i da od danas budemo zajedno na detoksu, da motivišemo jedne druge. Ali ono što su moje česte opcije za doručak u tom periodu kada kažem jako ću povesti računa, jesu uglavnom različite vrste smutija u koje stavljam voće, povrće, bilo šta što odgovara vašem ukusu. Ja znam da postoje različiti pravci u ishrani koji kažu neki ne voće ujutru, neki da voće ujutru i kako god. Ja radim prosto u ovom periodu ono što me čini da se osjećam lagano i pomaže da izbacim višak tečnosti. I to su smutiji najrazličitiji, dakle voće, povrće, sve one bobičaste voćkice, znači bukvalno se zrnevlje razno, badem, čija, šta god da inače stavljate, stavite u sokovnik, ukoliko to pravite. Druga opcija koju konzumiram u ovom periodu, inače jedem i jaja normalno, ne preterujem možda jednom nedeljno, druga opcija koju doručkujem jeste da napravim neku vrstu ovsene kaše sa nekim od tih sastojaka, da dodam malo kikiriki putera. Dakle, bukvalno se igram sa tim sastojcima koji se svi uglavnom vrte oko voća, povrća, zrnevlja i neke žitarice koja ne sadrži gluten i pravim neke različite varijante obroka i trudim se da ne budu ogromni. Ova čaša je dosta zasitna i zaista vam bude dosta. Tako da iskombinujem, doručkujem, nakon doručka popijem kafu, ja pijem kafu bez šećera i mleka i preporuka je ako hoćete malo da povedete računa da to izbacite. I onda do ručka eventualno pojedem neku voćku, pijem različite limunade sa dodatkom sveže nane, inače u Lidlu sam kupila i ovu svežu nanicu, tako da mogu da cepnem, mada bih više volala da malo još se razgrana. Dodam svežu nanu i prosto pijem biljni čaj, bilo šta, užinam, ručam, i onda kasnije dalje, a vam snimam i ideje za obroke. Tako da ujutru kombinujte što više sastojaka koji će vas učiniti da se osjetite poletno i lagano. Jedan od predloga šta može biti idealno za ručak ili za doručak. U ovom mom nekom slučaju je sada već jedan sat recimo, tako da će ovo meni poslužiti kao ručak. Pola avokada koji je onako skroz mekan i fin, izgnječeno, zatim jedna tunjevina, malo maslinovog ulja, malo limuna naceđeno, prepečeni susam i po želji malo origana i ovo možete namazati na neki ili integralni hleb crni ili neki koji vi sami napravite kako god vam se više dopada. Možete i urolati u list zelene salate i pojesti kao sendvič. Preukusno i može se poneti na posao jer može i odstojati par sati. Pored ovog ručka, moram da kažem da meni se ručak i večera u ovom periodu dosta liče jedna na drugu, snimit ću vam naravno i večeru, ali suštinski sve se uglavnom vrti oko neke lagane ribe, mesa, različitog povrća, grilovanog ili živog, odnosno svežeg, zatim nekih raznih opcija koje su varijacije na temu salate zapravo različite. Ono što takođe je jedna od ideja, naravno malo izazovnije kada radite i kada idete na posao, zato što vam je potrebno nešto što može da odstoji. U tim periodima kada sam radila, ja sam uglavnom kombinovala tunjevinu ovako sa avokadom ili sa nekom salatom i nosila sam neke najrazličitije vrste salata u koje bih ubacila i malo voća i nekih semenki. Jedna od ideja takođe jeste da napravite kao miks zelene salate, onako svega zeleniša što vam se dopada, krušku jednu koja je onako čvrsta i slatka i mu dodate badem, lešnik, šta god od tih stvari i lepo začinite. Ja volim da začinim sa kombinacijom meda, senfa,
i malo maslinovog ulja, par kapi limuna i to zaista bude onako divan dressing preko tako neke čudne slatko-slane kombinacije. Tako da suštinski u toku dana, budući da stalno jurcam i da to ne može da bude sad neki gala ručak, danas sam igram slučaja kod kuće jer imam puno obaveza, ali kada je situacija takva da ne mogu da jurcam, to uglavnom nešto varira oko povrća i oko svega. Naravno, uvijek možete poneti i neko kuvano jaje na posao, neke različite povrćke, ali budite kreativni, uglavnom dogod je 80% povrće i neke fine semenke u toj salati, bit će dosta ukusno, sveže i zdravo. Tako da ja odoh da jedem, a snimam vam i dalje obrok. Pre nego vam pokažem šta ćemo spremati večeras, hoću samo da kažem da sam se setila još neke stvari koje vam možda nisam rekla kao opcije za ručak, što sam ja radila kad sam radila, a to je da, na primjer, obarim pirinač i da ga prodinstam sa različitim povrćem i da to isto bude obrok. Takođe, kuvani krompir sa nekim od finih začina i neka lepa salata, odnosno barani pečeni krompir, mogu biti lepi, iako on nije uvek idealno lep kada je hladan. Takođe, jedna od stvari koja je sjajna jeste pečena bundeva, i to je onako vrlo lepo kad ga začinite sa malo balzamika od ozgo sa nekim različitim zrnevljem u salatu, je prelepo, bukvalno. E sad, prelazim na spremanje večere, pokazat ću vam šta spremam i mislim ću želiti da podelim još neke stvari sa vama. Ono što je moja topla preporuka ako želite da sprovodite neku vrstu detoksa jeste da imate što spremnije namirnice u frižderu, dakle da operete ovako gomilu zelene salate, osušite je u krpi i stavite u male činice. Zatim da sredite rotkvice, da one također stoje u nekoj činici sa poklopcem, možete i ostalo povrće koje uvijek možete izgrilovati. Ovo je piletina, inače sa maslinovim uljem i malo domaćeg rozmarina od ozgo, tako će se peći. I ovaj slatki batat krompir. Večera gotova i hoću samo sa vama da podelim još par stvari. Prva je da budete slobodni, moram i ovo da više otkačim jer će mi zaboljeti glava. Prva stvar jeste da pratite prosto kako se vaš organizam osjeća, što sam vjerojatno rekla 4000 puta u ovom videu, ali da prosto takve namirnice spremate, osim ukoliko pratite neki poseban režim ishrane zato što želite da smršate, ugojite se, dobijete mišićnu masu itd. U tom slučaju naravno morate naći pomoć stručnjaka. Ali, ukoliko samo želite da se osjetite bolje, prosto samo primećujte šta vašem organizmu prija. Trudite se spremati što više svežeg i što više voća, povrća i svega toga što vas čini da se osjećate onako ujutru živim i veselim i da takve stvari konzumirate. Kad vam se prijede slatko, ja zaista u tom periodu ne bežim od toga, što možda nije dobro, ali ću pojesti neki integralni keks, pojesću bananu sa malo kikiriki putera od ozgo, znači potrudite se da prosto osluškujete organizam, ali da mu date neke stvari koje želi, samo da kad god uzmete nešto da jedete, pomislite, aha, da li je ovo sveže, da li je ovo puno vlakana, vitamina, minerala itd. Koristite razne boje voća i povrća, jer tako osiguravate i različite vrste vitamina. Znači, bukvalno da kombinujete sve i kad god vam se nešto jede, pomislite šta bi mogla bude zamena, a da je takva zdrava i puna svega onoga što vam treba, što vašem organizmu treba da bi se osjećao dobro. I na kraju dana ja vam puštam ovaj video što pre, iz prostog razloga što želim da mi se pridružite u ovom izazovu i podelit ću čak i sa vama na Instagramu kako bismo mogli jedni druge da obaveštavamo o tome, jer mislim da ukoliko ste odgovorni prema još nekom, ne samo prema sebi kao što sam u ovom slučaju ja vama, da ćete onda biti mnogo više istrajni, bar u onim prvim danima kada vam je jako teško jer ste jeli danima puno, bar je tako meni. Ja kada jedan dan ima puno, tih prvih tri dana kada je treba da jedem manje i zdravije su mi jako teški. Kasnije kad se naviknem, to mi bude nekako najlogičniji izbor i ne znam kako ikada prestanem, ali se i to desi. Tako da, u svakom slučaju želim da podelimo jedne druge i pišite mi koji su neki vaši možda recepti tako bazirani na što zdravijim namirnicama u periodu kada želite da se osjećate bolje. Toliko od mene, laku noć!